Ljudi, ne znam šta se dešava. Ja sam na skyblocku, ali se nešto jako, jako čudno dešava. Pod je od drveta, a drvo je od zemlje. Šta se ovdje dešava? Ne znam šta se dešava, ali znam da sam otvorio novi kanal gdje se zovem Samo Đole, gdje ću snimati Minecraft i sve tako neke igrice. Kao na primjer Roblox ili Brawl Stars, tako neke ekstra igrice. Tako da link će biti u deskripciji za taj kanal, tako da svi uđite i vidite o čemu se to radi. Okej, ovo će bukvalno biti samo vjerojatno jer epizod, jer čisto hoću im reći o čemu se ovo radi. Šta je ovo? Šta je ovo? Ja sam radim skyblock, ali drvo je bukvalno zemlja, a ovo je drvo. A ovdje imamo normalne stvari, imamo i hleba. Imamo leb, imamo semenke, imamo leda, aha. Sad, da li ja znam da napravim, brate, ono čudo, to je pravo pitanje. To je pravo pitanje. Imamo, iskreno, imamo dosta, ali dosta drve to puta, ali... Ali jao, pa nama zelena zelena... Pa to je skroz gore. O ne, naša zelena trava je skroz gore, kako ćemo da dođemo do nje, okej. Svoji trebi, vrlo ćemo iskoristiti blok. Jao. Pa ja sam tek sad nešto skapirao. Pa mi nemamo seplinge, to znači mi samo možemo iskoristiti ovo drvo ovdje i to je to, šta? Okej, ovo će biti preteško, jer realno samo možda iskoristite ovo drvo i poslije toga nema više ništa. Da, ovo mogu pretvorim u daske, ali znači nema uglja, nema ničega, nema baklja. Kako napravim baklja ako nemam koristim drvo? Ima neko drvo skoro, nešto na vrhu, neki čest. Moramo to da pogledamo što pre, jer ako ima, mora ga pokupimo odmah. Ali ne vjerujem, još ne vidim ništa okolo. Znači ima samo jedno ostrvo, ne, ovo će biti jako teško. Ali potrudit ćemo se da vidimo što više što možemo da nekako preživimo ovdje. I da vidimo čemu se ovo radi. Ja bih volio da se popnem sad nekako, ali... Naravno da ne umrem. Okej, sporo, radit ću samo ovo, imam se popnem odavde. Samo ako, čekaj, mi treba nešto, pokupit ću sve ove stvari. Svoj ne, neko ostanu u čest, brati, ja ću sve ovdje izgubim. Iskreno, ako padnem, izgubit ću sve. Ali, mora se popnemo nekako, idemo bam. I sad cepamo gore. Okej. Ima li nešto ođe? Ima li neki čest? Nema ništa! Nema ništa, ne mogu da verujem. O, ne! Okej, ovdje biti loša. Čekaj, imam ideju. Moramo napravimo, iskreno. Ja sam napravimo neke merdine. Imamo da ode cool. Sad ću mi sve to da rešimo. Najlaganije. Okej, prvo... Ajde da pokupimo što više zemlje što možemo. Tako da ovaj ceo isto deo može da se pokupi. Jer realno... Okej, može možda. I imamo samo da ga zabetoniramo i to je to. Bam, vidite to kako je ekstra. Da, ne, uspori, treba nam malo zemlje, treba nam malo da ostane zemlje, tako da... Neko ostane, neko ostaće dva bloka ovdje, neka malo šire, neka bukvalno šire ovo ako mogu. Ali, ja bih volio da proširim ovu platformu s ove strane ovako. Da, to je ta priča, to je to što nama treba. I nama će trebati lava, da, znači ipak... Ipak nam treba cijel ovaj layer, zar ne? Ipak nam treba, okej, kako ćemo da uradimo sad ovo? To nešto mora bude odavde, vjerovatno. I mislim da je tu. I onda jedan blok treba bude ovdje kao prazan, to jest... I lele, okej, ovo će biti teško. Ovo će biti mnogo teže nego što sam ja mislio. Znači da se ja vratim nekako, čekaj, bam. Okej, ovo zatvoramo. I ovaj deo verovatno iskoristimo ovako. Aha. E sad, ako se ja dobro... Uspori, ja nemam iteme. Iteme su dole. Moram napraviti neke merdvine, potitno. Moram napraviti merdvine. Okej, ako ja padnem ovdje dole. Da, ovdje nema ništa, ja sam provalio. Merdvine. Da je napravimo merdvina da sve bude okej. Okej, ovdje ima blok. Znači, verovatno ovdje negdje neke merdvine moraju da bleje. Da, ovako, radit ćemo odavde. Radit ćemo ovako. Uff. Au, to je bolo. To je iskreno bolalo. Okej, napravili smo puno dasaka sad, ali, napravit ćemo crafting table, postavit ćemo ga tu. I sad napravit ćemo šta piće malo, jer su nam potrebne te merdvine, ali dobit ćemo samo malo, tako. Da samo 3 komada, treba nam još malo šta piće bri. Nije ovo dovoljno. E, ovo je čak i verovatno dovoljno. Bam. E tako, 6 komada. E sad, radit ćemo ovo. Bam. I sad mogu se penjim. Ja sam genije. Da, to je to. Uspjeli smo. To je to, drugari. Vidite ovo. Vidite se ovo. Aha. Šta je bilo? Vidite kako genijalno.
Samo ovo što se penjamo najlaganije ovde gore. Aha, izgleda cool sad. I sad mogu da verovatno pokupim ovo odavde, da, mogu. Mogu sa ovaj drt mogu da pokupim jer nam ne treba. To je treba će nam, ali ne treba nam ovde. Ali ovo mora se zatvori, verovatno. Okej. To je zatvoreno sad i sad mogu da pokupim stvari odavde. Iskreno treba bi da podignem sve ovo gore. Ali, pokupit ću za sad samo led. Iskreno treba mi samo jedan led. Ili napravim infinite, ne. Da napravit ću infinite water. I ta infinite water neka bude ovdje. Da, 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 da. Mislim, infinite water možete napraviti samo sa 3 bloka. Ako se ne varam. Ako nisam lud. Vratno samo tu i tu. I sad bi trebalo da može, ako ja svojim ovo da bude voda. Ako ja svojim ovo i bude i ne bude voda, imam se smori. Možda treba se istopi. Nisam siguran, ali slomit ću. Dobre, vode. I odavde, bam. E, infinite water. E, to nam je bilo potrebno. To nam je trebalo. Okej. E sad imamo beskonačno vode. E sad. Ne mogu se setim da li treba bude voda ovde ili lava da bleji ovde. Ja mislim da treba voda ovde da bleji, a lava... Ovako tu, okej, da bi to rešili, stavit ćemo ovako, stavit ćemo to tu i ovo odavde. Aha, sad držimo lavu, okej, okej, ako se zneznem, nisam ja kriv. E to, to vidite, imamo beskonačno vode sad, kako je cool. I, stavimo sad ovo ovde. E sad, ako sam promašio, nisam kriv. Mislim da ću promašiti, iskreno. Mislim da je obrnuto. A pokušat ćemo. Please! Cobblestone! To! Cobblestone! Cobblestone, yes! Čekaj, sad ću da promašim totalno. Imamo tamo ovdje jedan blok i sad možemo da kopamo odavde. Aleluja, aleluja. Mnogo sam srećan, mnogo sam srećan. Jer sad možemo kopamo koliko hoćemo Cobblestone. Oda, oda, vidite mi ovo sad. Aha, vidite koju sam ja mašinu napravio. Šta je bilo? To je to. Napravili smo kamen, oh yeah, napravili smo kamen, bum, daj mi još, hoću još, e sad daj napravim drugu alatku bre, šta koristim ovo drvo, kao mogu da koristim kamen, ali ponovo imamo problem, nije samo imamo toliko drva ispod i to je to, posle ovoga nemamo uopšte drva, ali iskreno, i šta će mi toliko drva kad ja imam beskonačnu cobblestone koju mogu da kopam, ali metal u životu neću vidjeti verovatno. E, kako mi tako... Okej, ne ide. Da vas te joj kažem, kako mi tako dobro ide sa cobblestone-om. Dođi vam pre cobblestone, ne me zedeš. Sam čuo da je nekad najbolje kao... Čak i odavde. Okej, nije odavde. Ima tu fora kako da bude bolje. Tipo se stavi ovde neki slab preko ovoga. To bi bilo dobra ideja. I da stavimo u stvari kameni slab. I ako stavim drveni, vjerojatno će niz gori. Zato što je ova lava ipak. Tako nešto. Imate neke forice. Forice i fazonice. Bum, bum. Daj mi još. Daj mi još. Treba mi još. Bum. Neka, ide sve kod mene, tako, vidite, ovo ide brzo, ovo ide dosta brzo, nemam pojma zašto, ali ide fino. Aha, očekivao sam da će ići 10 puta sporio, nope, prilično je okej, evo, već imam 20 komada, ali problem je što nema gde da se ide. Da, aj napravimo neku platformu onda, i koristit ćemo slabove, koristit ćemo slabove. Luka ne voli da koristi slabove, to znam 100%, jer on uvijek ima da padne. On se tripuje da će uvijek da padne ako koristi slab. Ali ja se tripujem da ću da propadnem ako koristi slab. Okej. Vratno ovde. Da. Slabo je ovako da i sad širimo. Širimo do kraja. E sad vidite, kad sam ja postio ovako slab s ove strane. Ja mislim da su oni tad mobovi ne mogu da se stvaraju ovde. To je glavna stvar. Znači sad neću imati uopšte neprijatelja. Sve je na peaceful, samo ću vidjeti. Ne, normal, okej. Da vas sam nije sigurno na peaceful, kao zašto je ovo tako lagano? Ništa je najgore, a kako ću mi sad bakli da nabavimo, čoveče? Baš nemam pojma, iskreno to stvarno ne znam, ali... Problemi, samo hiljade i hiljade glupi problema. Dođi vamo, cobblestone. Dođi vamo, cobblestone, kao mi trebaš, aha, aha. Okej, skupio se ovdje brzo za čovječ, ja sam mislio će biti to mnogo sporije. Tipa, kad imate modno preživljavanje, možete ovdje napraviti da radi automatski. Znači, da se blokovi sami od sebe lome, što je jako cool. To je iskreno baš cool, ali ovdje, što da ne, bum, bum. I napravite, zamislite, napravite mašinu koja tipa u jednoj sekundi slomi 100 takvih. To, pao je mrak, ja nemam ništa, evo ga ovdje, znači vi se divić mrak ovdje, ali ovdje neće ništa se stvoriti, zato što smo napravili tako da ne može stvara, ali ovdje može i tamo ispod može, da to je loše, treba nam baklje, to znači da nam treba, o ne,
O ne, treba nam pećnica. I od pećnice mora se postavit ćemo ođe. Ali nam onda sad treba treba nam drva. Treba nam drva, čekaj, ako ja sa svojim ovo postaće 4x4, ali tako? Sapling je bio ispod! Šta? Ok, imamo koliko hoćemo drva. Dobre, ja sam mislio neću imati ošto drva više. Čoveč, ja se uplašio kao to je to, kako da imamo drva sad. Kad ono sakrio se to skroz ovde ispod. Ok, njega ćemo staviti ođe. Ođe, e tako. On će da porasti jednog dana i bit će div. I bit će divan, sad da li ćemo izdržati toliko, nemam pojma. Nemam pojma, ali sad ide fino, iskreno ide dobro, samo što mi nemamo hrane što je. Sad imamo ovdje, imamo 16 lebar, tako da možemo da izdržimo mi još dugo, što je jako fino. Ali, ugalj, to je trenutno moj najveći problem i moj najveći neprijatelj jer ga nemamo. Okej, mogu verovatno slojim, ako slojim moj blok pašće skroz dole, ako slojim bilo koji blok pašće skroz dole, sem ovog, ovo je verovatno mogu. Bam, to mi treba brej. Svi ostali bloku imaju da padnu, tako da, ne, popuni. Okej, i sad, možemo lepo da pretvorimo, bam, u drr. E, to je to. Za svaki slučaj ću još jedan ovdje ako zatrebam, mislim da neće. Mislim da je bukvalno jedan ovaj plank jednako jednom bloku. Ne, više. A, više, okej, ja sam mislio da je manji. No, bit će od on. E, to čarko, jer od čarko sad možda napravimo baklje. I ovo je sad cool, bam. Samo jedna baklja je bukvalno dovoljno bilo za cijel ovaj deo. E, ovdje trebamo, ovdje možda postavljamo ako ste primetili. Znači ja sad nemam postavim, ali rješenje tome je samo uradim ovo. Aha, i sad pogotovo neće ovdje se stvari rešli baklje i sve to, tako da cool. I sad će jednu bakljicu ovdje. Čisto da ovo čudo može brže raste. Ja sam genij. Bukvalno mogu ja sad napravim kućicu ovdje ako želim. Uje, mogu ogromnu kućetinu. Napravit ćemo kao neki centar, ali tako nešto. Neki centar za blej. Da, sorry, centar za blej bi bilo najjače stvar ikada. Okej, ako napravim sad, čekaj, odavde kao neku platformu. Bam. Ne bude čak 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ovo je 6, 7, tako, 6, 7, dakle mora bude duplo, tako da, dođi vamo, imamo 9 cobblestona, možda napravimo još malo, još 18 čitavih, to nije malo, to je dosta iskreno, okej, stavit ćemo odavde, to, bam, tako je, daj mi to tu, i to ovuda, i evo, sad tu će biti naša, naša gajbica, naša mini kućica, bum. Pravimo tačno platformu za nju. Ma, ovo će gledati cool, Daj mi to tu. Ja sam mislio kada bude neki kao hub. Neki centar. Gdje imamo 4 strane sveta i kao da svaka strana ima neku foru. Ali radimo sam jednu epizodu. Ostavite like ako hoćete još epizoda ovoga da znam da onda nastavim ili ono. Ja sam mislio samo bude jedna epizoda kao ukleti Minecraft ili tako nešto. Ali, kako ja vidim, ovo može bude zanimljivo. Ali je bukvalno Skyblock samo malo drugačiji početak i to je to. Nema ovdje ništa specijalno se radi. Samo napravimo neke farmice, to bi bilo cool. Neke mini farmice, to bi bilo baš ekstra. Beš ja samo naprim... Da, ne mogu. Da, ja sam mislio mogu napravimo kao tipa zemlju ili tako nešto, to bi bilo cool. Ali ne može zemlja se pravi. Ali znaš što ću durimo, od cobblestona ćemo napravimo generator odvojeno i onda ćemo moći sve ovo, samo ovaj drt da pokupim i onda ćemo imati puno drta. I to će biti i ekstra. Znači imat ćemo baš mnogo, treba mi 15 komada ovog cobblestona, ajde još malo, samo malo, BOOM! To bi trebalo bude to, amo dole. Okej, i samo cepljamo to tu, imamo 30 komada, i više, iskreno više nego dovoljno. Popunimo cijel ovaj deo i treba će mi sad malo bakalja ovde. Jer je već malo postalo tamno. Ne može to tako da bude, čekaj, 1, 2, 3, 4. A ovo će bude 1, 2, aha, čekaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, to je to. I sad treba se popuni sve ovo i ja još uvek nemam dovoljno. Okej, fali mi još jako malo, cijel ovaj delić je samo falio. Ne, zašto Bogu i Minecraftu niste mogli, alo bre, niste mogli da mi date samo odmah da dobijem, nego ovako da se mučim u životu, da moram kopam blok po blok, kablosom po kablosom. Vjerojatno možete naprijed kao dupli generator, stavimo odavde vodu još. I ono s obe strane možete cep sam, bum. Ali loše je tako, mi znam nije ništa specijalno, možda jesi, vidite, ja moram tu da čekam neku foricu. Aaaa,
nemam pojma, možda tu fore se napravi, u to sam siguran. Ok, ovo je i više nego dovoljno sad, što je jako cool. Evo, već dolazi dan! Već dolazi dan, toliko dugo preživljamo da prošlo je ceo jedan dan ovdje. Još malo fali, jako malo fali. Aha, eto je moja platformica, uspjeli smo! Ok, po ćoškovima stavimo malo bakalja. To bi bilo cool, to bi bilo finci. Aha, to bi bilo i jako finci stvari. Sada imam bakalje. Sada imam neke malo bolje bakalje. A bakalje, please, mora napraviti. Sada imamo ovdje još dva uglja. Tako da, a nemamo drva, vrate. Nemamo drva, vrate, zašto? Zašto ne volite? Kako napravim još drva? Kako da poraste ovaj sapling? Prosti bri! Treba nam tvoja ljubav. Treba nam da se poraste. Bam, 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 e. I sad tu neka mini kućica od drve. U stvari mora cijel donji deo ovoga, iskreno, da bude od ovoga, ako ja uopće hoću postavim blok. Tako da, yeah, treba li još kapustor, treba li još svega! Okej, imam 9 komada i sad ću uraditi jednu foru. Prvo ću napraviti jednu sekiru, iskreno. Treba nam sekira jer ne želim više rukama, moji prsti me bole od ovog odlomenja ovog čuda ovdje. Tako da, idem u drva, bam! Pokup se, ne, okej, idemo ti, please. Tako je, kod mene, bre, kada ti kažem, sve ovo drvo ide kod mene. Tako je, imamo 5 komada, nije to dovoljno. Bam, okej, gdje je kapusto neki, neću, kurit ćemo drvo. Okej, i mogu verovatno da, mogu ovdje, ovo neće ne padne. Dođi kod mene. Tako je, bre, i sad ću samo da zatvorim ovu rupicu, ođe. I da zatvorim ovaj deo ovdje i sad smo fino, sad smo na finoj poziciji. Imam 8 komada i sve ću potrošiti na moju kućicu. Ali nisam napravio, slabove. Slabovi, bam. Još mi treba bre, bam. E, tako, sad imamo slabove, ja sam srećan čovjek. Treba sam napravim vrata. I to je trebalo da napravim. Bam, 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 bam. Okej, koliko može od ovoga se napravi? 45. To je odlično, to je već odlična priča. Tako ćemo to tu, cijelo krug ovoga. Bukovo će naša kuća samo da ima 2. I to je to. Biće 2 visoko i samo ću da je zatvorim. Jer ako nastavim ovako, nećemo više imati blokova. Bam. Ne, ovo treba budu vrata. I sad ode krov i krov. Imamo bude drvi. Čekaj, fali nam još onda. Ha, moram još drva da pokupim i ovdje zamenim sa kamenom, ne znam, nemamo drva. Nemamo drva uopšte. To tu i to tu, oh je, mogu, ne, mogu napraviti još 10 puta bolje, da, umjesto. A, bum, bum, i sad, sad možemo samo da cepnemo cijel ovaj deo, ne mi se kirče. Da, najlaganije, eto je najjača kućica ikada koju ikad neko napravi u skyblocku. Je upravo napravljena. Sorry, bio bi fora da popunim cijel ovaj pod sa slabovima. Čisto da nemamo ovoliko slabova, ali može ovako. I ovo je cool, nemoj mi postavim bak, mogu na zidu. Eto, svoj, prevestimo naše stvari od dole, ode gore i to je to, dođemo ti. Ja nemoj mi dostavim, ali tako, nemam slabove. Nemam slabove. Treba mi još, nemoj ja postavim crafting table, mogu stvari. Eto, bit će tu, tako je, daj mi još kamena, treba mi kamen, please. I sad sa 12, nemo dovoljno popunimo, koja je moja matematika, fali mi još 3 komada, to je moja sreća, to je moja sreća, 3 komada, idemo. Konačno, borili smo se 100 godina da bi samo ovo uspjeli da postavimo ovdje i čest ovdje. I ja sam totalno srećan, jer smo uspjeli sve ovo da uradimo. U jedan klip sa ukletim Minecraftom. Šta je ovo bilo bre? Vidite, imamo čoveč, znači ovdje imamo drva. Gdje ovdje imamo bre ovaj bazenče, gdje možete pokupi voda. Sve ovaj pod možete pokupi drva, okej. Imamo za kablosno generator, ovdje imamo farmicu drva koji još uvijek ne raste, nemam pojma zašto, ali porasti on jednog dana. I imamo našu kućicu, čovječe, sve smo radili za jedan klip. Naravno, nikad ne bi ovo uspio bez vas, jer bez vas nema lebe, ja sam nub bez vas, tako da hvala drugari. Ljudi, nadam se da vam se jedan epizod osvijete, like, ostavite komentar i ljudi, posjetite moj novi kanal koji zove Đole, link je dole odmah.
u deskripciji. Hvala svima koji me zaprate tamo jer su to najjači fanovi ikada. Ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!